Dobar dan svima. Otvaram 6. sednicu Skupštine opštine Smederevska Palanka i predlažem da prozivkom utvrdimo kvorum. Molim službu da prozove odbornike. Jovana Barać tu je. Nikola Cvetković tu je. Nikola Šljukić tu je. Dragana Ristić tu je. Bojana Simić tu je. Nikola Grujić tu je. Petar Milić tu je. Danijela Vučurović tu je. Radmila Radisavljević tu je. Marinela Mrašić tu je. Aleksa Vuković tu je. Ivan Gajić nije. Miloš Stevanović tu je. Nevena Miljković tu je. Irena Rančić tu je. Srećko Vujović tu je. Marko Vemić tu je. Boban Todorović tu je. Anđela Nevenkić tu je. Maja Čolić tu je. Nebojša Pavlović tu je. Pavle Jozić nije. Zoran Kuzmanović tu je. Ozrenka Torbica tu je. Vanja Batinić tu je. Branko Stupić tu je. Bojan Nikosević nije. Vladan Mišulić tu je. Simka Đorđević tu je. Gordana Stanković tu je. Stefan Mijailović tu je. Milan Živanić tu je. Berislav Marković tu je. Merima Živković tu je. Jelena Pantelić tu je. Radiša Stanojlović tu je. Dejan Jovičić tu je. Saša Stanković tu je. Nenad Milojčić nije. Biljana Purešević tu je. Dragoslav Radojković tu je. Jelena Kuzmanović tu je. Viktorija Stanimirović tu je. Aleksandar Simić tu je. Dejan Stojanović tu je. Dobrica Tanasković tu je. Dušica Savić tu je. Slobodan Milosavljević tu je. Dejan Milivojević tu je. Prisutno 45 odbornika. Zahvaljujem i konstatujem da sednici prisustvuje 45 odbornika, što je dovoljno za rad i punovažno odlučivanje. Svoje odsustvo sa današnje sednice su opravdali Pavle Jozić, Bojan Nikosević, Nenad Milojičić i Ivan Gajić. Za današnju sednicu, pored odbornika, su pozvani predsjednik opštine, zamenik predsjednika opštine, pomoćnici predsjednika opštine, članovi opštinskog veća, načelnik opštinske uprave, zamenik načelnika opštinske uprave, opštinski pravobranilac, direktori javnih preduzeća i ustanova, načelnici odeljenja, obrađivači materijala i predstavnici sredstava javnog informisanja. U materijalu smo dobili izvod iz zapisnika sa 5. sednice, koji je sačinjen na osnovu snimaka sa CD-a koji se nalazi u skupštinskoj službi i dostupan je svim odbornicima. Da li ima primedbi na izvod iz zapisnika sa 5. sednice? Izvolite, Biljana Purešević. Da približi. Dobar dan svim odbornicima. Imam primjedbe na zapisnik sa prošle sednice vezano za obraćanje meni od strane Nebojše Pavlovića i želim da skupštinska služba ponovo presluša audio snimak sa prošle sednice i obavezno uvrsti da je Srboljub Purešević prodavao vodomere koji su u vlasništvu IKP vodovoda, odnosno da ih je ukrao. Tako ste rekli na prethodnom snimku, preslušajte, molim vas, i tražim zapis, da to uđe u zapisnik sledeće. Ja ću vam proslediti, nikakav nije problem. U redu. Rekli ste za cevi i za ovo. I još jednu stvar da vam kažem. Naši roditelji su prijatelji, koliko ja znam, a znam da jesu, i da vas pitam samo jednu stvar, kako vas nije sramota da iznosite neistine?
neistinite podatke o mom ocu, jer je vaš otac molio kad ste osnivali stranku Treća Srbija da bude potpisnik, iako je član Srpskog pokreta obnove, Srpskog pokreta obnove, molim vas, samo, što je i uradio. Ja se treba primetba da bude na mestu i na šta se odnosi. A tu stranku Treće Srbije ste prodali Srpskoj naprednoj stranci. Ovo koliko nije ja znam. Ovo jeste. Ovo jeste, saslušajte me, molim vas. Ne. Ovo sam rekla kako vas nije sramota da iznosite neistine protiv mog oca, s obzirom da su prijatelji, a bio je potpisnik vaše liste za Treću Srbiju. Dobro, i koliko na šta znam se odnosi da ste vi vaša pravnik, primetba, molim vas. Na jel šta tako se beše? Ne baratate adekvatnim terminima, time što se tiče mog obrazovanja, osim ako želite da me uvredite. Ja nisam zaštitarka. Kako ja moram da vas prekinem, ja moram da vas prekinem i da vam izreknem opomenu, jer je vaše javljanje bilo povodom primetbe. Ovo je bilo na prošloj sednici, molim vas. To sve nije bilo. Jeste da sam doktor, niste doktor, da, time jeste hteli da me uvredite i nisam zaštitarka. Ja sam završila akademiju, znači na državnom fakultetu sa prosekom 9.27. Dobro, to nam je jasno, master studije. To smo čuli svi. Je li vam jasno? Pa i vi delujete kao pravnik. Dobro, hvala, molim odbornike da se izjasne da li prihvatamo primetbu odbornice Biljane Purešević. Ko je za? Protiv? Ima li uzdržanih? Konstatujem da primetba nije izglasana. Predlažem da se izjasnimo. Ko je za? O zapisniku se izjašnjavamo sa prethodne sednice. Protiv? Uzdržanih? Konstatujem da smo većinom glasova, 35 glasova za, usvojili izvod iz zapisnika sa pete sednice. Prelazimo na utvrđivanje dnevnog reda za današnju sednicu. Dostavljeni su sledeći predlozi za izmene i dopune predloženog dnevnog reda. Pod 1. Da se kao četvrta tačka u dnevni red uvrsti predlog odluke o davanju na korišćenje i održavanje polovine stambene zgrade broj 1, izgrađene na katastarskoj parceli broj 1308/32 u potezu Sutvara, katastarska opština Morinj, javnom komunalnom preduzeću Vodovod u Smederevskoj Palanci. A tačke 4 i 5 predloženog dnevnog reda postaju tačke 5 i 6. Kako se u predlozima za izmene i dopune dnevnog reda ne otvara rasprava, predlažem da se izjasnimo o ovom predlogu. Ko je za da se u dnevni red današnje sednice uvrsti ova tačka? Ima li protiv? Uzdržani? Konstatujem da smo većinom glasova, 37 glasova za, ovu tačku uvrstili u dnevni red današnje sednice. Pod 2. Da se kao sedma tačka u dnevni red uvrsti donošenje rešenja o davanju saglasnosti na program poslovanja JP Morava Velika Plana za 2023. godinu. Tačke predloženog dnevnog reda od 6 do 19 postaju tačke od 8 do 21. Ko je za da se u dnevni red današnje sednice uvrsti ova tačka? Protiv? Uzdržani? Konstatujem da smo većinom glasova, 37 glasova za, ovu tačku uvrstili u dnevni red današnje sednice. Pod 3. Da se kao 22. tačka u dnevni red uvrsti izveštaj o radu anketnog odbora. Ko je za da se u dnevni red današnje sednice uvrsti ova tačka? Protiv? Uzdržani? Konstatujem da smo većinom glasova, 39 glasova za, ovu tačku uvrstili u dnevni red današnje sednice.
Predlažem da se izjasnimo o dnevnom redu u celini za današnju sednicu. Ko je za? Protiv? Uzdržani? Konstatujem da smo većinom glasova, 37 glasova za, usvojili dnevni red za današnju sednicu. Prva tačka dnevnog reda je Predlog odluke o budžetu opštine Smederevska Palanka za 2023. godinu. U materijalu smo dobili predlog odluke o budžetu opštine Smederevska Palanka za 2023. godinu. Predlog odluke je utvrdilo opštinsko veće i razmatrao Savet za financije koji predlažu da odluku donesemo u predloženom tekstu. Otvaram raspravu. Milan Trtlja, načelnik Odeljenja za financije, daće obrazloženje. Hvala predsedavajuća, poštovani odbornici, poštovano predsedništvo, poštovani građani. Pred nama je danas veoma važan instrument svake jedinice lokalne samouprave. To je budžet. U skladu sa Zakonom o budžetskom sistemu i budžetskim kalendarom i uputstvo Ministarstva finansija koje je stiglo blagovremeno, opština Smederevska Palanka uradila je nacrt budžeta za sve korisnike, kako direktne, tako i indirektne i ostale korisnike javnih sredstava. Zakonom o budžetskom sistemu, znači i uputstvo Ministarstva finansija, data je programska struktura budžeta koja sadrži ciljeve i indikatore svih programa, opšte napomene, osnovne ekonomske pokazatelje, metodologiju njihove izrade i smernice za planiranje pojedinih kategorija za određene rashode. Pored osnovnih makroekonomskih pokazatelja, uputstvo je dato da se budžet može uvećati za 13,3% u skladu sa rastom bruto domaćeg proizvoda, što smo mi naravno i uradili. Znači, transfere je bilo neophodno planirati u skladu sa prošlogodišnjim, uz mogućnost usklađivanja za namenske transfere za pojedine indirektne korisnike. Znači, što se rashoda tiče, znači, sledeće godine došlo je do povećanja plata kod zaposlenih za one koji primaju iznad minimalne osnove za 12,5% i zaposlene koji primaju minimalnu osnovu za 14,3%. Ovaj budžet prati i kadrovski plan, koji je takođe usklađen sa masom, odnosno tabelom T1 koja prati odluku o budžetu. Mi smo se striktno držali uputstva, znači, i šta mogu da vam kažem za ovaj budžet da je i dalje razvojni, da smo ukalkulisali i stare obaveze da plaćamo, najviše akcenta stavljeno je ponovo za obrazovanje, predškolsku ustanovu, osnovne i srednje škole. Takođe imamo lokalni ekonomski razvoj koji je zastupljen od prošle godine da ljudi mogu da konkurišu i da se samozapošljavaju u narodnoj godini. Takođe planirali smo program poljoprivrede koji su odbornici predlagali. Znači, u ove godine smo uvećali sredstva kako za strelce protiv zgradne zaštite i po predlogu odeljenja za poljoprivredu. Takođe, ostala je stalna i tekuća budžetska rezerva koja će se upotrebljavati u skladu sa članom 69 Zakona o budžetskom sistemu i stalna rezerva koja se upotrebljava u skladu sa članom 70 Zakona o budžetskom sistemu. Ostali materijal vam neću čitati, svi ste dobili uputstvo, ako imate neka pitanja, ja vam stojim na raspolaganju. Predlažem da se ovaj budžet usvoji onako kako ga je predložio Savet za financije i opštinsko veće. Hvala. Hvala. Otvaram raspravu. Izvolite, Viktorija Stanimirović. Dobar dan, poštovani odbornici, predsednice. Ja se javljam povodom programa 14 koji se tiče razvoja sporta i omladine. Gospodine Trklja, vi ste rekli da je ovaj budžet razvojni, da ste ulagali u obrazovanje, pa ja bih vas pitala kako je to razvojni budžet koji daje podršku lokalnim sportskim organizacijama, udruženjima i savezima od 10 miliona dinara. To nije ni 1% ukupnog budžeta. Inače, prema modelu funkcionisanja sporta na nivou lokalne samouprave koji stoji na sajtu resornog ministarstva, stoji da je optimalno izdvajanje iz bilo kog budžeta na lokalnom nivou 5%, i vi sami to znate, je li tako?
i preporuka je od 3 do 5%. Pa je moje pitanje kako to samo 10 miliona? A kažem samo zato što toliko košta nabavka kompjutera za vaš kabinet, gospodine predsedniče, ili tako? Takođe zanima me na što se odnosi sprovođenje omladinske politike u iznosu od 23 miliona dinara. Kako stoji u materijalu, to je za zgrade i građevinske objekte, pa me zanima da li se to gradi neki nov teren na teritoriji naša opština, da to ne znamo, pošto se tako jedan objekat sportski ruši. Takođe, ja bih htela da pitam kako to da nešto što je strateško ulaganje, što je prioritet jedne lokalne samouprave kao što je sport i školski sport i za starije uzraste, može da ima ovako mala izdvajanja. Pa evo, na primer, susedne opštine poput Velike Plane, Smedereva i Aranđelovca izdvajaju 3%, odnosno 5% svog lokalnog budžeta. To je moje pitanje za gospodina Trklju. I još jedno pitanje, a tiče se Baničine. Videla sam da će se raditi u materijalu, nam je stiglo 2 kraka od centra sela. Nadam se da to neće ostati mrtvo slovo na papiru, pa me zanima tačno koje će se rute puta raditi. Hvala vam. Hvala. Nikola Vučin, predsednik opštine. Dobar dan svima. Poštovane predsednice, poštovani odbornici, drago mi je kad se bivša predsednica Omladine Demokratske stranke javi i priča nama o budžetu za sport. Poštovana koleginice, kad ste vi bili predsednik Demokratske Omladine, sećate se, nije to bilo tako davno, vi ste samo za jedan klub izdvajali 1 milion evra. Fudbalski klub Jasenica, pa ste ga prebacili posle na ustanovu, pa niste znali šta je ustanova, šta je klub, pa ste rekli to je isto, nije isto. Nije isto izdvajanje tada i sada. Znači, pa vi, Demokratska stranka, i vi na čelu predsednice Omladine Demokratske stranke u tom trenutku, znači slobodno, to je sve transparentno, to je sve transparentno i to svi mi vrlo dobro znamo. Znači, kada ste se vi bavili politikom i kada ste vi bili u vlasti, znači samo za jedan jedini klub ste izdvajali 1 milion evra. Znači, ne, u redu je. Nemojte da dobacujete sa mesta, ovo je mesto gde možete. Meni je drago da ste se javili i da ste nas samo podsjetili na vremena kakva su bila. Što se tiče samog sporta, 10 miliona jesu umanjena sredstva, ali svakako će ta sredstva biti uvećana. Mi smo svakako gledali na svaki način da prilagodimo naš budžet onome kakve su smernice bile Vlade Republike Srbije i kakve su smernice ministarstva. Ali svakako sport u Smederevskoj Palanci zadnje 2-3 godine nazad, to slobodno mogu da kažu pre svega sportski radnici, koji itekako znaju da dovoljno dobiju za svoje klubove, a s druge strane sva ta sportska udruženja i svi ti sportski radnici takođe naplaćaju članarine od svojih, od dece koja se bave sportom. Tako da ne ulazimo u njihovo poslovanje, ali evo vama odgovaram na konkretno pitanje zbog čega 10 miliona. To su sredstva koje će sigurno biti uvećena, ali kažem za početak jeste to 10 miliona, ali vas molim da sledeći put kad iznosite ovakve stvari samo se setite šta ste vi radili. Eto, to je moja molba. Pa jeste smešno, to je tužno, to je mnogo tužno. Vidite, 1 milion evra za jedan klub, znate šta sve može da se uradi za 1 milion evra? Za 1 milion evra je mnogo, mnogo lepših stvari da se uradi, a ne da se da jednom klubu koji je taj novac verovatno proneverio. Da ne pričamo u fudbalskom klubu Vodice ili tako dalje. Znači, ja sam dao samo jedan primer kluba kako su se sredstva trošila kada ste vi vršili vlast. Što se tiče puteva, naravno videli ste da smo stavili u budžet rekonstrukciju puta, znači sve ono što nije urađeno u prošlom periodu, svakako da ćemo gledati ove godine da to uradimo i ne bežimo od toga da kažemo da nismo stigli iz prostog razloga što vidite da je situacija takva kakva jeste i da se trudimo na sve moguće načine da koliko god mi možemo da utičemo na to da pokušamo, znači, i ovu i narednu godinu da preguramo u skladu sa trenutnom svetskom situacijom, pa mogu da kažem i evropskoj i našoj zemlji. Ono što je dobro,
i što mogu slobodno da kažem da nikada veći prihodi u zadnjih nekoliko godina nisu bili u budžetu, znači mi ćemo ostvariti prihode oko 1.500.000.000 dinara. To je ono što trebate da znate i to je ono što treba da se kaže i da građani opštine Smederevska Palanka čuju. Znači, prihodi našeg budžeta za ovu godinu do kraja godine bit će oko 1.500.000.000 dinara, što nikada do sad nisu bili. Svakako je ovo dobra vest i dobre smernice da idemo ka tome da ako se reši ovo dugovanje za struju, znači da ćemo uspeti do kraja sledeće godine potpuno da izađemo iz svih problema koje imamo i koje smo nasledili od ljudi koji su davali 1.000.000 evra za fudbalske klubove. Tako da svakako hvala vam na podsjećanju, ali evo ja sam vas samo jednom činjenicom podsjetio na vremena kada ste vi vršili vlast. Pa jeste smiješno. Ali kažem, mislim, drago mi da ste se javili, uvek je lepo videti ovako lepu koleginicu za govornicom i ja vam preporučam da se javljate što češće. Hvala. Dejan Stojanović. Uvažene kolege, odbornici, predsedništvo, mene samo interesuje zašto predsednik ne kaže tada, jednako se hvata za Demokratsku stranku, da je on bio tada isto u SPS-u koji je bio isto kao i Demokratska stranka, znači vršili su vlast u ovoj opštini. I većina tih ljudi iz Demokratske stranke su sada u Srpskoj naprednoj stranci otišli, isto kao i što je predsednik otišao. Znači, imalo je konkretno pitanje, vi pričate, hvatate se Demokratske stranke. Ja stvarno ne vidim razloga šta vam toliko to smeta Demokratske stranke. Izvolite, Nikola Vučan, predsednik opštine. Pa onda. Poštovani kolega, kad ste vi vršili vlast i bili član Demokratske stranke, 1.000.000 evra ste davali za klubove poput fudbalskog kluba Jesenica. I vi tražite od mene objašnjenje. A vi ste participirali u vlasti kada se odlučivalo u novoj skupštini da se 1.000.000 evra da jednom klubu koji se zvao fudbalski klub Jesenica. A ja sam vama dao obrazloženje. Znači, 10.000.000 dinara su početna sredstva za klubove. Naravno da ćemo im dati više kao što smo dali i ove godine. A to da sam ja bio u Srpskoj, u SPS-u, bio, jesam, ali ja ne vidim ovde ni jednog čoveka koji je tada vršio vlast da sedi u ovim redovima SPS-a. Evo, dajte mi jednu. Pa ja sam bio drug član, kao što ste vi bili drug član i funkcioner Demokratske stranke. I davali ste 1.000.000 evra za fudbalski klub Jesenica. Je li tako? Evo, samo mi kažete tako, ako nije tako, ja ću sve da kažem. Tako da, bez ljutnje, zaista, mislim, meni prosto, mi samo pričamo o činjenicama, činjenice jesu tako. Znači, i vi kada ste vršili, kada ste participirali u vlasti, kada ste bili funkcioneri, znači, 1.000.000 evra je dato za ljudi, to je prosto prošlo kroz budžet. A što se tiče kolega iz SPS-a, svakako su tu prisutni, pomažu koliko mogu, svi se zajedno borimo, hvala i vama što nas podsjećate na ovakve stvari i gde je ko od nas bio i svakako da se dičimo da smo sad u Srpskoj naprednoj stranci i da možemo da ovakve informacije delimo sa vama, a to je da je prihod ove godine u budžetu 1.500.000.000 dinara, što nikada do sad nije bio. Hvala vam. Hvala, Slobodan Milosavljević. Predsedavajuća, kolege odbornici, Zdrava Srbija rekla u samom startu, znači kad je uzela učešća u ovim odborničkim grupama, da će da pohvali ono što je loše, da pohvali ono što je dobro, a da kritikuje ono što je loše, izvinjavam se. Ovaj put na našu insistiranje više puta, znači kad je u pitanju stopa budžeta za poljoprivredu, moram da kažem da smo zadovoljni, ali ne 100%. Zadovoljni smo, znači, što je budžet i stopa za poljoprivredu 4 puta uvećena, to je pohvalno, interesuje nas, znači, samo zašto je usmerena, videli smo u objašnjenju da je jedan deo usmeren za protivgradnu zaštitu, ostatak zašto je usmeren, znači, vidjet ćemo u daljem, što kaže
početku 2023. godine, kakav je plan, znači, lokalne samouprave, u suštini, znači, ima mesta sad, znači, da poljoprivrednici se nadaju nečemu, ipak četiri puta, to je ipak jedna ovako interesantna cifra, ali uvek može više i uvek smo za to da bude još više da se odvoji za poljoprivredu. Takođe, s ovog mesta, da ne bi ponovo izlazio ovaj, predlažem da se u narodnoj godini više odvoji za atarske puteve, znači, i seoske puteve, kad u pitanju, znači, Azanja naročito, da ne ponavljam se prošle sednice, postoje, znači, pute gde su stvarno užasni za kretanje poljoprivredne mehanizacije, a vidimo da su odvojena sredstva i verujemo da će to ovaj put ići u pravom smeru i zahvaljujem se što ste eto, ipak smo mi mala stranka i prvi put učestvujemo u ovim debatama, zahvaljujem što ste oslušali i podigli taj budžet za četiri puta više, stopu četiri puta veću za poljoprivredu i ruralni razvoj. Hvala. Hvala vam. Da li se još neko javlja od reč? Izvolite, Dušica Savić. Dobar dan i poštovanje. Ja hoću da podržim kolegu odbornika Milostavljevića kad je poljoprivreda u pitanju. Sami znate da je to po meni jedna osnovna grana privrede, dakle hrana. To je upropašteno davnih godina i mislim, ok, povećali se to četiri puta, to je pohvalno, ali mora mnogo više da se odvaja jer to je život. Za to treba da budemo svi zainteresovani. Zaista, više ne jedemo ni zdravu hranu, mi uvozimo krompir, paradajz, prosto je neverovatno nešto. Mislim, jasno mi je da to sve ide od uzgore, kao i uvek. Sve polazi od uzgore i to ide po vertikali. Koliko možemo mi u našoj opštini, eto, da pomognemo seljaku, to su ljudi koji dovode ljude na vlast i prošle i sadašnje, znamo kako to funkcioniše, ali zbilja ono što je zajednički interes, to jeste zdrava hrana. Prosto, trudite se da tu malo više obratite pažnju, da taj budžet povećate, jer to je prosto neophodno, to je polazna tačka da mi u Srbiji uvozimo osnovne stvari. Pa koliko možete našim seljacima da pomognete, bilo bi dobro, individualno, kako god, da će biti neki konkursi, pa će neki konkurisati da nešto rade, koji imaju malo veća poljoprivredna dobra, ali u principu seljak uvek nema cenu, vi znate suncokret ove godine, to je bilo zasejano, Bože sačuvaj, na kraju se ljudi razočaraju, eto tako, ja sticam okolnosti, imam i nešto pčela, 7,2 bila cena pre nego što će bagrem da dođe, kad je bagrem došao, to je 4,5 eura. Tako se dešava svakom čoveku koji pod vedrim nebom nešto gaji, cena se obori i nema nikakvu. Prosto dobronamerno jedna primedba, tako da, eto, toliko. Hvala vam. Zahvaljujem. Izvolite, Aleksandar, Dobrica Tanasković. Dobar dan svima. Samo da biću kratak. Obećali ste da ćete i opoziciju pozvati prilikom izrade budžeta. Poziv nismo dobili. I samo bih želeo da postavim dva pitanja. 18 miliona dinara je izdvojeno za nabavku kamera. Čemu služe te kamere i koja je njihova prava svrha? I drugo pitanje, 10 miliona dinara je izdvojeno za izgradnju objekata javne rasvete. Kakva je to rasveta? I samo to da mi objasnite. Izvolite, Nikola Vučan, predsednik opštine. Što se tiče kamernih mesta, to je Savez za bezbednost, 18 miliona dinara, od toga 9 miliona smo, znači, 9 miliona je budžet naplaćen od kazni, znači, za godinu dana. I 9 miliona daje opština za ulaganje, znači, u kamerna mesta i u bezbednost saobraćene teritorije opštine Smederevska Palanka. To nisu samo kamerna mesta, znači, to je sve što se tiče bezbednosti na teritoriji opštine Smederevska Palanka. Od izgradnje, znači, ležećih usporivača koji smo ostali dužni u kusatku i svuda, znači, tamo gde treba, tako da to su sredstva koja su opredeljena za to, ograde oko škola,
znači sve ono što je prateće i izgradnja, znači nova dva ili tri kamerna mesta gde smo dobili, znači, predlog Ministarstva unutrašnjih poslova. Znači, na osnovu njihovog predloga mi smo ta sredstva usmerili na to. To je što se tiče kamernih mesta i drugo pitanje je bilo vezano za... Aha, javna rasveta. Javna rasveta je, kao i svake godine, raspisuje se, znači, za održavanje javne rasvete, za izradu novih, da kažem, pozicija javne rasvete, tamo gde je nema, uglavnom, znači, to su sredstva koja se troše za zamenu stare, za dotrajalu javnu rasvetu, tako da u sklopu javne rasvete, da znate, nije samo zamena sijalica, znači to je izgradnja i novih sijaličnih mesta, novih bandera, tako da uglavnom se, znači, to bazira na godišnjem nivou i to su sredstva koje čak nisu ni dovoljna za godinu dana, ali eto, svake godine ih uvećavamo za malo, tako da što se toga tiče, to je to je nešto što je realno. To je nešto što je realno. Ono što svakako treba reći, kao što je Milan i rekao, znači mi smo ove godine opredelili mnogo više sredstava nego prošle godine, što se tiče srednjeg i osnovnog obrazovanja, što se tiče dece predškolske ustanove, čeka Jova Zmaj, ove godine će sva deca dobiti, znači, od poklona opštine, to je paketić uzrasta od 1 do 6 godina, kao i prošle godine, 1300 deteta, sem toga svako dete će od opštine dobiti kalendar i jednu sliku, tako da eto, na svaki način pokušavamo, znači, da roditeljima taj neki trošak što se samog budžeta tiše i vezano za predškolsku ustanovu smanjimo, a opet s druge strane imamo i najjeftiniji vrtić u Srbiji, to jest u regionu, 125 dinara dnevno po detetu, zaista nisu sredstva koja su velika, ali opet sa druge strane gledamo na svaki mogući način da pomognemo roditeljima. Ono što je jako bitno da se kaže da smo za energetsku efikasnost ove godine izdvojili 103 miliona dinara, što su zaista velika sredstva, znači to je sve ono što radimo već 3 godine unazad sa ministarstvom, od zamena, znači, kotlova, radijatora, dotrajalih pumpi, solarnih panela, stolarije, naravno, tu je najveći utrošak, znači, za stolariju, tako da mi ćemo do kraja ove godine imati preko 600 do 700 domaćinstava koje su potpuno promenila stolariju na teritoriji opštine Smederevska Palanka, što svakako je njima smanjilo njihov trošak budžeta tog domaćinstva, a svakako i utrošak generalno na nivou elektrodistribucije. Tako da, eto, kažem, dosta dobrih stvari ovim budžetom predviđeno, naravno da smo opet s druge strane gledali da uštedimo koliko god možemo, ali postoje neke stvari gde ne smemo da štedimo, a tu su svakako naše deca. Hvala. Hvala. Da li se još neko javlja za reč? Zaključujem raspravu i predlažem da se izjasnimo. Ko je za? Protiv? Uzdržani? Konstatujem da smo većinom glasova od ukupnog broja odbornika, 37 glasova za, doneli odluku o budžetu opštine Smederevska Palanka za 2023. godinu. Druga tačka dnevnog reda je... Predlog odluke o ustanovljavanju javnih priznanja i počasnih zvanja u opštini Smederevska Palanka. U materijalu smo dobili predlog odluke o ustanovljavanju javnih priznanja i počasnih zvanja u opštini Smederevska Palanka. Predlog odluke je utvrdilo opštinsko veće i razmatrao Savet za pravna pitanja koji predlaže da odluku donesemo u predloženom tekstu. Predlogom odluke ustanovljavaju se javna priznanja i počasna zvanja u opštini Smederevska Palanka, uslovi i postupak predlaganja, način i kriterijumi njihovog dodeljivanja i organi za sprovođenje postupka. Otvaram raspravu. Zaključujem raspravu i predlažem da se izjasnimo. Ko je za? Protiv? Uzdržani? Konstatujem da smo većinom glasova, 35 glasa za, doneli odluku o ustanovljavanju javnih priznanja i počasnih zvanja u opštini Smederevska Palanka. Treća tačka dnevnog reda je predlog odluke o pristupanju opštine Smederevska Palanka u članstvo udruženja Pokret za decu 3+ iz Čačka.
U materijalu smo dobili predlog odluke o pristupanju opštine Smederevska Palanka u članstvo udruženja Pokret za decu 3 plus iz Čačka. Predlog odluke je utvrdilo opštinsko veće i razmatrao Savet za pravna pitanja koji predlaže da odluku donesemo u predloženom tekstu. Predlogom odluke predviđa se pristupanje opštine Smederevska Palanka Pokret za decu 3 plus, kome je do sada pristupilo više od 20 gradova i opština. Pokret za decu 3 plus realizuje projekat Cena minus za 3 plus, koji podrazumeva personalizovanu karticu na ime majke koja omogućava brojne pogodnosti i popuste porodicama sa troje i više dece. Otvaram raspravu. Zaključujem raspravu i predlažem da se izjasnimo. Ko je za? Protiv? Uzdržani? Konstatujem da smo većinom glasova, 39 glasova za, doneli odluku o pristupanju opštine Smederevska Palanka u članstvu udruženja Pokret za decu 3 plus iz Čačka. Četvrta tačka dnevnog reda je predlog odluke o davanju na korišćenje i održavanje polovine stambene zgrade broj 1, izgrađene na katastarskoj parceli broj 1308/32 u potezu Sutvara, katastarska opština Morinj, javnom komunalnom preduzeću Vodovod u Smederevskoj Palanci. U materijalu smo dobili predlog odluke o davanju na korišćenje i održavanje polovine stambene zgrade broj 1, izgrađene na KP broj 1308/32 u potezu Sutvara, KO Morinj, javnom komunalnom preduzeću Vodovod u Smederevskoj Palanci. Predlog odluke je utvrdilo opštinsko veće. Predmetni objekat se dodeljuje JKP Vodovod na korišćenje i održavanje radi sprečavanja dalje devastacije, obzirom da se objekat duži niz godina ne koristi i ne održava. Otvaram raspravu. Zaključujem raspravu i predlažem da se izjasnimo. Ko je za? Protiv? Uzdržani? Konstatujem da smo većinom glasova, 37 glasova za, doneli odluku o davanju na korišćenje i održavanje polovine stambene zgrade broj 1, izgrađene na KP broj 1308/32 u potezu Sutvara, KO Morinj, javnom komunalnom preduzeću Vodovod u Smederevskoj Palanci. Peta tačka dnevnog reda je predlog kadrovskog plana opštinske uprave opštine Smederevska Palanka za 2023. godinu. U materijalu smo dobili predlog kadrovskog plana opštinske uprave opštine Smederevska Palanka za 2023. godinu. Zakonom o zaposlenima u autonomnim pokrajinama i jedinicama lokalne samouprave predviđeno je da se kadrovski plan donosi istovremeno sa odlukom o budžetu kako bi se uskladio sa sredstvima predviđenim odlukom o budžetu. Predlog odluke je utvrdilo opštinsko veće i razmatrao Savet za finansije koji predlažu da plan donesemo u predloženom tekstu. Otvaram raspravu. Zaključujem raspravu i predlažem da se izjasnimo. Ko je za? Protiv? Uzdržani? Konstatujem da smo većinom glasova, 35 glasa za, doneli kadrovski plan opštinske uprave opštine Smederevska Palanka za 2023. godinu. Šesta tačka dnevnog reda je predlog programa uređivanja građevinskog zemljišta, izgradnje i održavanja komunalne infrastrukture u opštini Smederevska Palanka za 2023. godinu. U materijalu smo dobili predlog programa uređivanja građevinskog zemljišta, izgradnje i održavanja komunalne infrastrukture u opštini Smederevska Palanka sa finansijskim planom za 2023. godinu. Program su razmatrali opštinsko veće i Savet za finansije koji predlažu da donesemo program. Otvaram raspravu. Izvolite, Dejan Stojanović. Ovde u materijalu smo dobili da je to nekih 196,5 miliona se predviđa za sledeću godinu. Od toga ovde taksativno je navedeno po stavkama. Konkretno za kamen troska predviđeno je 118 miliona i 800 hiljada dinara. Mene sad interesuje i pitanje, da li je to onaj kamen što je prošle godine utrošen ili se to predviđa da se i ove godine
nabavi ta količina kamena za ovaj iznos. To je i ove godine. A jedno pitanje, interesuje me da li je isplaćeno onaj kamen, što je sve isplaćeno. Do dinara. Pa nisam baš sada sasvim siguran. Pa dobro. Evo sa ove govornice javno pozivam, znači, službe da odrade svoj posao i da provere ovo sve što predsednik tvrdi i ovde što nam je rečeno. Hvala. Izvolite, Nikola Vučan, predsednik opštine. Službe, odradite taj posao. Ne znam, nisam vas ni prozvala, vi ste već izašli. Vidim da me predsednik nije razumeo, nisam mislio na opštinske službe, nego na tužilaštvo da dođe i da proveri sve ovo. Izvolite, Nikola Vučan, predsednik opštine. Ja molim tužilaštvo i policiju da dođu da rade svoj posao. Zaključujem raspravu i predlažem da se izjasnimo. Ko je za? Protiv? Uzdržani? Konstatujem da smo većinom glasova, 35 glasa za, doneli program uređivanja građevinskog zemljišta, izgradnje i održavanja komunalne infrastrukture u opštini Smederevska Palanka. Predlažem da u skladu sa članom 59 poslovnika od 7. tačke pa zaključno sa 20. tačkom objedinimo raspravu s tim što ćemo svakoj tački odlučivati pojedinačno. Ko je za ovaj predlog? Protiv? Uzdržani? Konstatujem da smo većinom glasova, 37 glasova za, objedinili raspravu od 7. do 20. tačke. U materijalu smo dobili predloge koji su razmatrali opštinsko veće i Savez za finansije koji predlažu da damo saglasnost na planove i programe javnih preduzeća i ustanova. Otvaram raspravu. Zaključujem raspravu i predlažem da se izjasnimo. O tački 7. Ko je za da donesemo rešenje o davanju saglasnosti na program poslovanja JP Morava Velika Plana za 2023. godinu? Protiv? Uzdržani? Konstatujem da smo većinom glasova, 35 glasova za, doneli rešenje o davanju saglasnosti. Tačka 8. Ko je za da donesemo rešenje o davanju saglasnosti na program korišćenja subvencija JKP Vodovod u Smederevskoj Palanci iz budžeta opštine Smederevska Palanka za 2023. godinu? Protiv? Uzdržani? Konstatujem da smo većinom glasova, 35 glasa za, doneli rešenje o davanju saglasnosti. Tačka 9. Ko je za da donesemo rešenje o davanju saglasnosti na program poslovanja JKP Palanka 2020 za 2023. godinu? Protiv? Uzdržani? Konstatujem da smo većinom glasova, 35 glasa za, doneli rešenje o davanju saglasnosti. Tačka 10. Ko je za da donesemo rešenje o davanju saglasnosti na program korišćenja subvencija JKP Palanka 2020 u Smederevskoj Palanci iz budžeta opštine Smederevska Palanka za 2023. godinu? Protiv? Uzdržani? Konstatujem da smo većinom glasova, 35 glasa za, doneli rešenje o davanju saglasnosti. Tačka 11. Ko je za da donesemo rešenje o davanju saglasnosti na program korišćenja subvencija JKP Palanka Razvoj u Smederevskoj Palanci iz budžeta opštine Smederevska Palanka za 2023. godinu? Protiv? Uzdržani?
Konstatujem da smo većinom glasova, 35 glasa za, doneli rešenje o davanju saglasnosti. Tačka 12. Ko je za da donesemo rešenje o davanju saglasnosti na program korišćenja subvencija JP Morava u Velikoj Plani iz budžeta opštine Smederevska Palanka za 2023. godinu? 35. Protiv? Protiv. Uzdržani? Konstatujem da smo većinom glasova, 35 glasa za, doneli rešenje o davanju saglasnosti. Tačka 13. Ko je za da donesemo rešenje o davanju saglasnosti na godišnji program poslovanja biblioteke Milutin Srećković za 2023. godinu? 35. Protiv? Protiv. Uzdržani? Konstatujem da smo većinom glasova, 35 glasova za, doneli rešenje o davanju saglasnosti. Tačka 14. Ko je za da donesemo rešenje o davanju saglasnosti na godišnji plan i program poslovanja ustanove Kulturni centar u Smederevskoj Palanci za 2023. godinu? Protiv? Uzdržani? Konstatujem da smo većinom glasova, 35 glasa za, doneli rešenje o davanju saglasnosti. Tačka 15. Ko je za da donesemo rešenje o davanju saglasnosti na godišnji program poslovanja arhiva Veroslava Veljašević u Smederevskoj Palanci za 2023. godinu? Protiv? Uzdržani? Konstatujem da smo većinom glasova, 36 glasova za, doneli rešenje o davanju saglasnosti. Tačka 16. Ko je za da donesemo rešenje o davanju saglasnosti na godišnji plan i program poslovanja Narodnog muzeja u Smederevskoj Palanci za 2023. godinu? Protiv? Uzdržani? Konstatujem da smo većinom glasova, 35 glasa za, doneli rešenje o davanju saglasnosti. Tačka 17. Ko je za da donesemo rešenje o davanju saglasnosti na finansijski plan predškolske ustanove Čika Jova Zmaj u Smederevskoj Palanci za 2023. godinu? Protiv? Uzdržani? Konstatujem da smo većinom glasova, 38 glasova za, doneli rešenje o davanju saglasnosti. Tačka 18. Ko je za da donesemo rešenje o davanju saglasnosti na finansijski plan Centra za socijalni rad u Smederevskoj Palanci za 2023. godinu? Protiv? Uzdržani? Konstatujem da smo većinom glasova, 35 glasa za, doneli rešenje o davanju saglasnosti. Tačka 19. Ko je za da donesemo rešenje o davanju saglasnosti na finansijski plan dnevnog boravka za decu, omladinu i odrasle sa smetnjama u razvoju Puž u Smederevskoj Palanci za 2023. godinu? Protiv? Uzdržani? Konstatujem da smo većinom glasova, 40 glasa za, doneli rešenje o davanju saglasnosti. Tačka 20. Ko je za da donesemo rešenje o davanju saglasnosti na finansijski plan rada Doma zdravlja u Smederevskoj Palanci za 2023. godinu? Protiv? Uzdržani? Konstatujem da smo većinom glasova, 36 glasova za, doneli rešenje o davanju saglasnosti. 21. tačka dnevnog reda je donošenje rešenja o razrešenju predsjednika i članova Nadzornog odbora Javnog preduzeća za vodosnabdevanje Morava Velika Plana i imenovanju predsjednika i članova Nadzornog odbora Javnog preduzeća za vodosnabdevanje Morava Velika Plana. Od administrativne komisije smo dobili predlog da se u Nadzornom odboru Javnog preduzeća za vodosnabdevanje Morava Velika Plana zbog isteka mandata razreše kao predstavnik opštine Smederevska Palanka Miloš Lazić, kao predstavnik opštine Velika Plana Mika Momčilović, kao predstavnik zaposlenih Boban Zdravković, a da se u Nadzorni odbor na novi mandatni period od 4 godine imenuju
kao predstavnik opštine Smederevska Palanka Miloš Lazić, kao predstavnik opštine Velika Plana Mika Momčilović, kao predstavnik zaposlenih Boban Zdravković. Otvaram raspravu. Zaključujem raspravu i predlažem da se izjasnimo prvo o razrešenju, a zatim o imenovanju. Ko je za da se zbog isteka mandata razreši dosadašnji nadzorni odbor JP Moleva Velika Plana? Protiv? Uzdržani? Konstatujem da smo većinom glasova, 35 glasa za, razrešili dosadašnji nadzorni odbor JP Morava Velika Plana. Prelazimo na imenovanje. Ko je za da se u nadzorni odbor JP Morava Velika Plana imenuju? Kao predstavnik opštine Smederevska Palanka, kao predsednik Miloš Lazić, kao predstavnik opštine Velika Plana, kao član Mika Momčilović i kao predstavnik zaposlenih Boban Zdravković, takođe kao član. Protiv? Uzdržani? Konstatujem da smo većinom glasova, 35 glasa za, imenovali nadzorni odbor javnog preduzeća za vodosnabdevanje Morava Velika Plana. 22. tačka dnevnog reda je izveštaj o radu anketnog odbora. Izveštaj o radu anketnog odbora će podneti Dejan Milivojević, predsednik anketnog odbora. Izvolite. Zahvaljujem. Dobar dan svima, uvaženo predsedništvo, kolege odbornici. Sada ću red je da podnesem i izveštaj sa anketnog odbora. Anketni odbor je radio u sledećem sastavu: Milivojević Dejan kao predsednik, Jelena Kuzmanović član i Perica Paunović član. Anketni odbor je održao 5 radnih sastanaka gde je saslušao sledeće radnike: Jovicu Savić, koji je saradnik za financije i računovodstvo, Suzana Jocić, saradnik za računovodstvo, Violeta Bajkić, poslovođa na Starom grobu, i Nenada Jančić, bivšeg direktora. Moram da napomenem da je na svakoj sednici prisustvovala i Danka, sekretar opštine, kao zapisničar. Pošto na trećem sastanku nismo dobili kompletnu dokumentaciju koju smo tražili, naložili smo Violeti Bajkić da nam za sledeći sastanak dostavi svu traženu dokumentaciju. Na četvrtom sastanku Violeta je izjavila da je na stazama postavljeno 7 do 8 grobnih mesta. Zbog prave slike svega dogovoreno je da Perica Paunović i ja odemo na staro groblje i uverimo se u verodostojnost izjave. Odlaskom na lice mesta utvrdili smo da samo na jednoj stazi ima 14 duplih grobnih mesta ili 28 pojedinačnih, što je mnogo više nego što je poslovođa tvrdila. I zatekli smo jedno grobno mesto obeleženo, a niko nije znao da kaže koga je obeležio i nije bilo uvedeno u knjige. Pošto ne može tačno da se utvrdi stanje na starom groblju, odbor je jednoglasno predložio da opština pomogne za nabavku softvera, pomoću koga će da se tačno zna koliko mesta ima i ko je platio, a ko duguje za održavanje grobnih mesta. S obzirom da je inicijativu odbornika Zdrave Srbije, i obrazovan ovaj odbor, ja kao predsednik ovog odbora izdvojio sam mišljenje i smatram da zbog svega viđenog u knjigama i samom radu pojedinih službenika, smatram da glasine nisu samo glasine, već iz ovoga što sam video postoje osnovana sumnja da su vršene pojedine finansijske malverzacije, pa stoga smatram da ima osnova da se u kontrolu poslovanja javnog komunalnog preduzeća Palanka 2020 uključe i druge nadležni organi u skladu sa svojim ovlašćenjima. Ovo izdvojeno mišljenje je sastavni deo ovog izveštaja i zato molim kolege odbornike da izglasamo ovaj izveštaj i time pokažemo jedinstvu i želju da svaku kriminalnu aktivnost, ako je ima, kaznimo i sprečimo u budući svaki pokušaj. Hvala. Hvala. Da li se još neko javlja za reč? Zaključujem raspravu i predlažem da se izjasnimo. Ko je za? Hvala. Konstatujem da smo jednoglasno usvojili izveštaj o radu anketnog odbora.
Pošto smo okončali rad po dnevnom redu, prelazimo na odbornička pitanja. Predsednik opštine Nikola Vučen, pretpostavljam da nije pitanje. Neću da pitam nikog, nego pre odborničkih pitanja, još samo kratko da vam se obratim, da ispred lokalne samouprave opštine Smederevska Palanka svima vama poželim puno zdravlja u narednoj godini, srećnu novu godinu vama i vašim porodicama, kolegama iz opozicije, a i nama iz pozicije, da i dalje nastavimo da sarađujemo u interesu građana opštine Smederevska Palanka i da ovakvim radom u narednoj godini poboljšamo život naših sugrađana na teritoriji naše opštine. Hvala vam još jedan put. Pre nego što krenete, molim vas da svako od vas, od odbornika, pripremili smo neke male poklone za novogodišnje, pa samo da ne zaboravite da svako od vas uzme po jednu kesu. Biljo, obavezno. Hvala. Ne ljutite se, Dušica Savić, pa vi. Još jedan put. I ja hoću da čestitam svima novu godinu, prvo dobro zdravlje, a onda sve ostalo. I htela sam da pitam kad će krenuti sa radom vrtić ovaj dole što je imao tu paljevinu, jer moj unuk ide na taši, malo je nezgodno voziti ga čak dole sa Vlajića brda, pa čisto informativno da znamo koliko to još treba da radimo. Hvala vam. Hvala. Odmah odgovor. Nebojša Pavlović, šefa odborničke grupe. Poštovano predsedništvo, uvažene kolege odbornici, uvaženi građani Smederevske Palanke, ja ću samo kratko da dam odgovor na ovo pitanje. Ja mislim da direktorka u dogovoru sa predsednikom opštine, da se to već planira da bude sledeće ili one tamo na otvaranje vrtića, odnosno da se deca vrate u svoj matični vrtić. Pored toga mora da kažem da je opština Smederevska Palanka, lokalna samouprava, izdvojila nešto više od 12 miliona ili 13 miliona, ne mogu tačno da se setim, dinara za rekonstrukciju ovog vrtića. Nije bilo planirano prvobitno da se ulože tolika sredstva iz razloga što je prvo se krenulo sa namerom kako bi što pre deca krenula u taj vrtić da se sanira ono što je izgorelo, ali na kraju kad smo, ajde da kažem, nekako sveli tu matematiku da ništa to nisu neka veća puno sredstva, a dosta znači da se uradi kompletna rekonstrukcija od zamene stolarije do novih drvenih oplata, ormarića, nove sanitarije, podova, elektroinstalacija, tako da će deca već za dve nedelje dobiti kompletno novi renoviran vrtić. To je vrtić Leptirić gde sam i ja išao. Sloboda Milosavljević. Kolege odbornici, obraćam se i postavljam ponovo odborničko pitanje na koje nisam dobio odgovor, obraćam se službi da za neko od narednih sedmica pripremi odgovor. Šta je sa početom komasacijom, koliko je država uplatila novca za komasaciju, jer stvarno imamo problema na terenu, znači kad je u pitanju poljoprivreda i seoski putevi, koliko novca došlo, gde su pare i šta je trenutno preduzeto da se nastavi sa tu komasacijom. Znači, hoću da znamo šta se tu izdešavalo i jednostavno bila je priča komasacija. Nema to veze sa ovom trenutnom vlašću, ali hoćemo da vidimo dok se stiglo, jer stvarno su ogromni, kažem, problemi da se ponavljam i dan danas, evo to nisam dobio, to je odgovor, koliko država uplatila, zašto se stalo s komasacijom i koliko je para, znači, i gde su pare otišle. A ujedno, znači, sa ovoj govornici da svojim kolegama, svima nama poželimo srećnu novu godinu, našim poljoprivrednicima berite tu novu godinu i srećne što kaže božićne praznike i sve najljepše. Hvala. Aleksandar Simić. Dobar dan, poštovani odbornici, građani Smederevske Palanke, pošto većina vas pominje svoj vrtić, evo ja moram da pomenem vrtić u Kusatku. Šta se planiralo, ja nisam baš u detaljnom planu video, evo predsednik može da mi odgovori pošto je on upoznat, da li će biti proširenje vrtića, pošto imam u jaslenoj grupi previše dece na malom prostoru, da sada ne dužimo priču, upoznati ste i vi direktorka to, i šta ćemo
roditelji su pomogli tu energetsku efikasnost, pa bi po meni vi mogli da se odužite neki način da nešto, pošto u drugim vrtićima stavljate te prozore, naravno svuda treba to uraditi, pa eto, možete vi da mi odgovorite da ne bude pitanje uopšte zabeležiti. Sretni svi božićni praznici i novogodišnji. Hvala. Nikola Vučin, predsednik opštine, odgovara. Mislim da nisam to stigao možda da kažem u svom izlaganju. Što se tiče obnove objekata preškolske ustanove, mi smo za narednu godinu planirali jedan do dva objekta kompletne rekonstrukcije. Znači idemo kao što smo Leptirić radili, znači želimo da nam tako svi vrtići izgledaju na teritoriji mesnih, seoskih mesnih zajednica i na teritoriji grada. Svakako da vrtić u Kusatku pod hitno, znači čim vremenski uslovi budu dozvolili, znači mora da se radi nadogradnja, jer u Kusatku imamo najveći broj dece u jaslenoj grupi. Znači nikad veći broj dece nije upisao jaslenu grupu nego što je to slučaj u Kusatku i hvala vam što radite na natalitetu i ovo je jedan od dobrih primjera kako treba da se radi. Tako da eto kažem, znači to je u planu za narednu godinu. Hvala. Niko više. Evo ja koristim priliku da poželim svima srećne praznike, u miru i zdravlju da ih provedemo svi. Konstatujem da je sednica završena u 11 sati.